kroz fond za razvoj poljoprivrede imamo razne mere, ove godine ćemo imati nešto, neku i posebnu meru, hoćemo da malo podstaknemo ljude da svoje kapacitete turističke urede, poprave, podignu na viši nivo i uskoro ćemo raspisati taj konkurs, samo da nam ministarstvo da zeleno svetlo, što se kaže da ta mera može da se sprovede, odvojit ćemo nekde 3 miliona dinara. U ovom trenutku je ideja da 50%, maksimum do 300.000 vratimo nekom domaćinu koji žele da svoju kuću koja je kategorizowana podigne na viši nivo. To nije malo para, 600.000 dinara uložite, 300.000 dinara vam se vrati, 600.000 dinara je nekde oko 5.000 eura, možete, boga mi, dosta toga da unapredite, a to onda znači i viši nivo smeštaja, bolja cena za smeštaj i ukupno kada imamo veći broj kapaciteta, generalno možemo da primimo više ljudi i naravno što više ljudi primite kad se vrate, govore pozitivno o Pirotu, o regionu, o Staroj planini, o hrani, pa možete očekati još veći broj gostiju.